Sad me zvao neki drugar sa kojim se nisam čuo 5 godina i pomislio sam, sad će opet da pokuša da mi uvali neko multilevel govno od proizvoda. Svakih 5 godina pokuša, ali nije. Baš me prijetno iznenadio. Ponudio mi je izuzetnu poslovnu priliku. To je neka firma iz Engleske, naši ljudi otvorili, zato što žele da pomognu Srbima. Jeste piramidalna šema, ali nije ono kao da fina i jezda. Uloži se minimum 500 evra, a poželjno je što više. I na svakih par dana zaradiš duplo. Pa gde to ima? Nije neka od onih glupih firmi gde nešto proizvode ili nude usluge pa ti treba 100 godina da zaradiš. Ne. Oni ti svaki dan pošalju neki kod u mailu i ti taj kod prekucaš u Telegram grupu i svaki dan ti legne 10% od uloženog novca na račun. Mnogo dobra kombinacija i zdrava priča skroz. On nije tačno znao da mi objasni čime se oni bave, to jest znao je, ali kaže da ja to i onako ne bih razumeo. Ali nije prevara. A kako znam da nije? Pa on mi sam kaže da nije prevara. Da je prevara, rekao bi, ovo je prevara, nemoj da uplatiš. Drugo, to je klasična piramida. Osim tog procenta koji on zaradi od moje uplate, on nema ni jedan razlog da me laže. Znamo se 20 godina i čuli smo se 4 puta u životu, na svakih 5 godina. Nema šanse da bi pokušao nešto da mi izvara i da uništi naše prijateljstvo. Znači, ta vrednost na tržištu se pravi tim kopiranjem koda. Ljudi u svetu to očigledno cene i plaćaju dobro. A vi znate da ja baš super brzo copy-pastujem. Ja kažem, čoveče, kako mi je drago što si se mene setio da radimo zajedno i da zaradimo. Reče on meni kako se zove firma. Zaboravio sam, ali ima baš neke zvučne, moćne reči u nazivu. Samo ime baš uliva poverenje. I sviđa mi se što mora odmah da se reaguje, nema čekanja i razvlačenja, mora uplata odmah, bez previše razmišljanja. Inače, ćeš propustiti šansu. Volim taj osjećaj hitnosti jer onda znam da nije prevara. Nije prošlo ni 2 sata. Vidim na mrežama se javili ovi kvazi stručnjaci i biznismeni, onaj broker Vladimir Đukanović i njih još 20-ak. Kao, ne nasedajte, to je prevara. Ja kažem, čekaj bre, da li je moguće? Da li je moguće da ste toliko ljubomorni sa vašim promašenim životima što se niste vi setili ovog biznisa? Njima sad smeta jer su oni celoga života morali da rade za lovu, a ovde samo kaplje, brate. Da je to zaista prevara, zar se ne bi javili neki ljudi na internetu da upozore nas ostale na to? Bar jedna osoba. Nema ih. Znači svi vi lažete. Ne želite da mi uspemo, želite da nas držite potčinjene, u blatu kao robove, da svedete Srbe na zlatnu milijardu. Srbi su naučili da se čuvaju preko dafine i jezde i sad niko ne može da nas prevari lakom i brzom zaradom. Budite sponzor mog podcasta Lagano sa Đurom. Nećete moći da se naproizvedete proizvoda i nauslužujete usluga kada potražnja eksplodira. Javite se za cene, sada je promo period.